ovdje smo povodom rođendana tvoje čerkice Leje, puni 5 godina. Jeste, puni 6. Puni 6, sljedeće godine kreću u školu, moja jedinica, moja naslednica, sve moje, zapravo nešto što ja tek zapravo sada shvatam koliko sam je veliku stvar uradila te 2018. kada sam je rodila. Koliko je trebalo vremena da sve možemo da se pripremi? Pa da ti kažem, Dragan mi je puno pomogao, ja sam u nekoj, da kažem, fazi života kada i imam neke, da kažem, i neke svoje privatne izazove vezano za moju primarnu porodicu, za mog oca i kojeg najviše na svetu volim i puno mi je pomogao u tom nekom kontekstu da ovo danas izgleda ovako kako izgleda. Ali eto, mislim da sve u životu što nam se događa, da negde čini deo nas kasnije i da nas to još više osnaži i da nas motiviše da budemo još bolji. Poznato je da su očevi vezani za ćerke, odnosno ćerke za očeve. Tako i u mom slučaju i moj otac je neko ko je na mene zapravo izvršio najveći uticaj kroz moje odrastanje. Uvijek me učio i naučio me je da nema besplatnog ručka. To je prva stvar. I drugu stvar koju mi je govorio, ćero, biraj gazdu za koje gradiš. Znači, sam čovek bira gazdu za koje gradi. I tata je obeležio moj život, moj otac. Nije. Iz opravdanih razloga. Iz opravdanih razloga nije ovde, on je kod kuće odmara. Tako treba da odmara, ali on je neko koga ja volim najviše na svetu i eto. Da li je Leja imala neku pozitivnu želju? Tela je balone, lažem te, catnap, ako se to tako kaže, ili capnet. Nema me držati za reč. Capnet. Catnap. Neka luda divlja mačka je u pitanju. I sad ja sam razmišljala da li da je to omogućim ili ne. Međutim, moja koleginica Antonela Jelić je bila zadužena za te najteže zadatke. I ona je našla dve čak te mačke, divlje mačke. I sad je Leja presrećena. Jednu je ubacila ovako u balon i sam mora se probuši balon da bi se došlo do toga. I eto, Leja se raduje. Moja ćerka je jedna jako skromna devojčica. I što, na čemu ću raditi da ne bude. Pošto ja smatram da skromnost je vrlina onda kada postaneš mnogo veliki pa ti treba malo da bi bio srećan jer imaš puno, ali na početku karijere čovek ne treba da bude skroman, treba da bude megaloman i da sanja velike snove i da postavlja visoke ciljeve. Ja da sam bila skromna u ciljevima ne bih sedela ovde sa vama i pričala na ovakav način. Znači, čovek mora da ima visoke ciljeve i da se trudi da u životu bude megaloman. Dragan joj je sve poklonio, sve što vidite to je poklonio Dragan. Vilu Jovanu je poklonio Dragan. Dragan joj je poklonio i bazen u kojem se kupa. Dragan joj je poklonio jedno srećno detinjstvo, ali najviše što je Dragan poklonio, poklonio je ljubav očinsku i ona ima sreću da ima dvojicu otaca, Voju i Dragana. Kako da ne, to je Dragan love, ona njega obožava. On je neko ko nju čuva kad ja nisam u prilici, u smislu da vodim jutarnji, on je ujutru i daje doručak i odvede kod moje snaje i poljubi je i to nema cenu. Dragan je neko ko je obeležio moj život i Dragan Stanković zaslužuje svaku vrstu poštovanja sa moje strane i ja se trudim uvijek da mu odam to poštovanje jer smatram da je ljubav, pored emocije, nešto što zahtjeva jednu vrstu odgovornosti i to je problem današnjih muškaraca što oni pod ljubav smatraju seks, a seks je samo propratni deo, jedan element ljubavi. Na prvom mjestu su poštovanje i sigurnost i mogli bih sav seks ovog sveta da trampim za ovo što sam navela, to su poštovanje i sigurnost. Posebno što ja nisam žena telesnog, već duhovnog sastava. Jovana, često se vam dana piše u noći. Da li vam sada pričam? Besmislice, gluposti. Trudna je Draganova snaja, ne ja. Mene to ne interesuje, ja decu sad neću. Meni su deca sada samo problem i smetnja i ja nisam tip žene koja se bavi trudnoćom da bi vezala muškarce za sebe. Za mnom su muškarci gubili glavu zbog moje fatalnosti prema njima i mog odnosa prema njima. Ja sam ih beskreno volala, kao što volim i Dragana. Sada njega, on je muškarac kojeg najviše volim u životu i kojeg sam najviše volala do sada u životu. Tako da deca su samo proizvod ljubavi, a deca nisu način da se zadrži brak, niti su deca način da se osvoji nečije nasledstvo, pare ili tako dalje.
to mene ne interesuje. Mene sad interesuje da gradim svoju karijeru van granica Srbije i Balkana, jer ja sam osvojila ceo Balkan i Sloveniju i Makedoniju i Crnu Goru i Hrvatsku, čak i Bugarsku, pa čak i jedan deo Rumunije, smem slobodno da kažem. Njegoš, tako je, Jackie Kennedy, Carica Milica, Marilyn Monroe, dakle, nalazila sam se u više uloga, jer mi to dobro ide, inače ja sam nesuđena glumica, trebalo je glumu da upišem. I moj cilj je sada da od svoje 33. odnosno 34. godine, od 25. oktobra punim 34, gradim jednu svetsku karijeru, pre svega proameričku, ali samim tim i svetsku. Moj cilj sada sledeći jeste da postanem najpoznatija holivudska zvezda. Videla sam sve, sve mi je jasno, da. To komentarišem na dvojak način. Prvo je, ja smatram da ja sam uvek neko srednje rešenje i ja neću napasti Severinu kao što to radi većina njih, nego ću se postaviti objektivno. Znači, ako je to bila redovna procedura, kao što jeste, kao što je Ivica Dačić rekao, to je u redu. Ja ne znam šta se dešavalo tamo. Ali jedna stvar je sigurna. Srbija nije zemlja nikad koja je pokazivala svoju jačinu tako što bi maltretirala nekog. Tako da ja sam sigurna da Severina nije maltretirana u tom zadržavanju na granici. Ako je to redovna procedura, to je okej. Ali isto tako, ne treba ni nju satanizovati na neki način kako rade neki ljudi, jer to je kontraproduktivno i za samog Aleksandra Vučića. Jer ispada da on neki tiranin, ispada on neki despot koji sad maltretira jednu hrvatsku pevačicu, što nije istina. Aleksandar Vučić nije takav. On je jedan zaista tip koji je prvo dobar čovek, a drugo jedan veliki, pre svega, demokrata u srcu, gde kod njega on je toliko mekog srca da je nekad i preteruo što je toliko mekan, iskreno ti kažem, i što dopušta nekim ljudima da se ponašaju kako se ponašaju, ali ovo sada sve što je urađeno, meni se to ne sviđa. Generalno, mislim da je to kontraproduktivno za Vučića i čak i oni koji se javljaju u medijima da ga brane na način tako što napadaju Severinu ostrašćeno, mislim da mu vrše kontrauslugu. To je prosto moje mišljenje, ja to neću uraditi. Ja ću Severinu s jedne strane zaštititi ako je ona u pravu, a s druge strane Severina mora da zna da su procedure, to bi važilo i za nju, i za mene, i za svakog. A s druge strane, ako su joj postavljali ta pitanja, za koje ona tvrdi, to nije okej. Okay. Mislim, ja ne znam šta se dešavalo, ali prosto se trudim da budem objektivna. Jedno je sigurno, ona je majka Srbina, ona je žena Srbina, ona je čak i u snimku koji je poznat, po kojem se ona proslavila, to je snimak sa jahte, koji ja poštujem, ne gledam, uopšte ne gledam to negativno sa te strane, zato što to što je Severina pokazala u svom snimku za odrasle je naučna fantastika za većinu žena i muškaraca. Tako da, i to ima svoju umetničku vrednost, pritom nisam uopšte ironična kada to pričam. Tako da, Severina mora da zna jednu stvar, da su Srbi obeležili njen život i da ne treba da pljuje po Srbiji. Ali, ne treba ni da mi satanizujemo nju. Znači, treba budemo objektivni. I ja ovako objektivno najviše se trudim da doprinesem svojoj državi, jer Srbija je zemlja svih i ko god nije napravio karijeru u Beogradu i u Srbiji nije napravio karijeru. Znači, mi moramo da budemo otvorena vrata za sve izvođače. A za one koji pričaju ružno o nama, sad, ne treba da im dozvoljavamo koncerte tek tako lako u arenama, ali ne treba ni da ih maltretiramo na granicama, jer to je kontraproduktivno za našu zemlju, onda ne dajemo utisak jedne demokratske zemlje, što mi zaista jesmo. Nadam se da sam bila jasna u ovom odgovoru.